ovaj auto. A pogledajte šta radi, pogledajte šta radi ovaj mlad momak, ajmo je veliki aplauz za njega! Dečko nema ni dozvolu, pogledajte šta radi! Ukoliko uspe da priđe kroz savršen drift, Marjanović, to će biti veliki uspeh za njega. Ovde Rici ima ozbiljan ugao na prebacivanju i mislim da će morati da menja pneumatik, kaže dodaći zid, neće polazi na milimetar, zadnji kraj. Thank you.